veze, probat ćemo da se trujemo da odigramo i ovdje dobro. S ovim timom, nema veze koji si tim. Važno je da igraš dobro. Važno je da igraš dobro. Kako ovaj ubije, ja ne verujem. Kako je čiter, sa 5 km me bio. Da ne, ovo ljudi mogu. Kakve ove čitere puštate na Mineplexu, ja ne verujem. Ovo je samo i najviše klip za admine sa Mineplexa. Jer, brate, čituju, znači rasturaju. Oni dođu, piju me s 5 km. Sada, vi vidite da li je to pravedno. Da li to treba da se dešava ovdje. Na ovaj najbolji server. Dobar je server i bio bi još bolji, samo da nema čitera. Znači, ne, ja nemam reči. Znači, čiter je do čitera. Ali dobro, ajde. Nema veze. Ja ovdje čuvam. Ja sam ovdje stražar koji se ni ne vidi. Samo ovako držim shiftom i šta mi može mi pljuju pod prozor, brate. Znači, ne veruješ. Ajde, brate, kreni neko, neka dođe s ovcom da ga branim. Ko me pogodio? Si čula ti, ovco? Ili si me ti pogodila? Opa. 3 ovce. Možemo pipi na ovci. Ajde neko te... A, ti si tu. Dobro. Nosi ovcu, bre. Dobro, prvi smo bili do sada, ali više nismo. Nosim ovcu, pravite mešta. Gde si pošao, bre, ti? Gde si, bre, ti pošao, bre? Ma gdi ćeš, bre? Prvi smo, yeah! Ovo je dobar osjećaj. Ne! Ovce! Nosi ovce! Ne, ubili me! Ne, dobro, vratio se naš. Dobro, tako, da. Dobro, vratili smo se u igru, malo smo se uigrali, što se kaže. Ne, ovce! Jedna ovca nam je otišla, jedna, ali vredna, ne! Čuo, počnem da govorim turski. Zbog ovih ovca, sad su mi plavi prvi. To što su nam odneli 2-3 ovce. Idemo da krenemo kod njih ovce. Mislim. Možda. Ti si moj majstor za poljupce. Poljupce, ubio sam jednog. Ali to nije bilo dosta. Ne mogu da verujem, drugi smo sada. Dobro, nije ni to jadno, 4 ovce samo vode. Evo ga. Još 3 ovce samo. 2 ovce. 2 ovce. Ima neko ovdje mi pomoći. Aha, dobro, tu si. Ja rekao sad, ovdje sam sam. Ajde bre, uzmi ovcu od njega, pa či tako glup ne može da se sporazumete. Dragane, nosi nam ovce! Dragane, nosi nam ovce! Dragane! Mrnjau! Nosi ovcu! Dragane! Ajde, Dragane! Još 6 ovca vode, Dragane! Ne verujem. Kako tako su mnogo bolji od nas? Ma nisu valjda. Nije, čuti. Opa, brate, drugo, još jedna ovca, imamo 7 ovci. Dragane, mnjau! Dragane, izgubili smo.
Drugi smo bili, Dragane, ovi su svi imali po 0, ja sam uzeo jednu od zelenih, čorno sam ima, nije to ništa bilo, Dragane. Igramo još jednu. Idemo ponovo u plavi tim. Sad idemo u plavi, brate. Požuri, Dragane! Dragane! Ne, Dragane! Dragane, molim te me pusti! To plavi sam. Da, sad će da ih razaramo. Dragane! Da, teo sam da vas pitam, da li želite ja da snimam parkour mapu neku? I to će bude na mom kanalu ako vi želite. Tako da, vi ako želite kažete u dole u komentarima, kuckajte kao Mario, želimo da snimamo parkour mapu. Bilo koju samo snimaj. Bilo koju mapu ću ja snimam. Ako mi vi neku predložite, a kažete da je super, vi ste igrali, da nije malo teška, onda snimam tu, nema tu šta sad, predomišljenja. Šta sad ovo? Zezaš? Ne zezaj me, molim te. 6 igrača samo, treba 16. Jao bože. Hajde, neka svi uđu ovdje malo da igramo Dragana. 7 igrača. Hajde još malo. Hajde. Treba nam 8, ja mislim da bi počeo. Dragane, ajde Dragane, uđi Dragane. Bobane, uđi, ajde Bobane. Ne, šta su ti uradili? Dragane! Ne, sam propao, Dragane. Dragane! Ko si ti, Dragane? Ajde, Dragane, uđi, Bobane, uđi. Uđi, sunce, ti poljubim, nemoj da me traži da izlazim. Ulaze! Dobre, ušli su! Sad će skačemo. Idemo na Bobana, dođi na Bobana. Čekaj, mama! Dobro, samo da završimo partiju. Ne, ništa. Sad ćemo da igramo. Još malo pa uđemo na Bobana. Dragane i Bobane. I mi smo u plavom timu. Bobane! Sunce moje, sad ćeš da izgineš. A taj bio, bre. Znači to... Sunce moje, sad će izgine. Sad će izgineš, jao, sunce. Jao, sunce. Na ovom Mineplex-u nikada nije pala kiša. Evo, vi napišite dole u komentarima i to. Da li ste vi nekada bili igrali kad je padala kiša? Ja bih volao na Mineplex-u da igram kad pada kiša. To je ekstra. I ovako je ekstra server. Još samo to i dobro. Odlično onda. I ja čuvam tor, a vi kradite ovce. I nešto zaradite krvnički. Nemojte samo da kradete. Zaradite nešto krvnički. Svojim radom. Ništa nisi donao. Mog dedu si donao. Ajde bre, 2 ovce. Bravo mali. Imamo Bobana i Dragana. 2 ovce, još jednog Bobana, još jednog Dragana. Bravo mali. Ja sam prošli put nekoliko ubio. I sad će dobijemo Bobana. Dobre, stigo još jedan Boban. Super. Ja neću da imam u centru zato što mi nešto radi clickbait, tako... I odvoje na jednog. Ma idemo bre, idemo. Ne, Bobane. A gde ste vi? Bobani jedni. Ne mogu sam da čuvam ove glupe ovce. Neće da me slušaju. Ja ih preskačem. Pravim tor ovdje. Morat ćemo da napadnemo Bobana. Ajde idemo da vidimo za Bobana. Na Bobana. Dođi na Bobana. Koliko vi imaju ovce?
I nosimo, i čekam da nosimo se sa Bobana. Jo, ljubi ga tata. Gde nosi ga? Da li ga nosi? Da li nosi Bobana? Pa nosi Bobana. Nosi Bobana. Tako je, bre, nosimo Bobana. Mi te vidimo. Ako si misliš da se kriješ, onda stvarno si ga ne treba. Ne nosi Bobana! Nosi, dobar ti pokaži! Nosi Bobana! Brž bre! Dragan! Da, sigurno mi Dragan i Boban. Ne, Boban! Boban! Ne, Boban! Ne, satri ga tamo u čošaj. Ne, tamo ovce slobodno, ovca! Bobane! Ne, što si uzeo proklet bio, Bobane! Dragan! Evo ga Dragan! Dragane! Bravo, Dragane! Idemo sad ja malo, da idem da im čoram. Sad ću iza leđa. Kaj, on mene ne vidi. On mene ne vidi. Alo bre, pa šta je bre ti bre, alo bre. Bobane. Zdravo. Bobane. Ajde Bobane, dođi mi na Bobana. Ko sme da mi dođe na Bobana, a? Čirilo i Metodije. Ajde bre, dođi na Bobana, a ne, ovi su dvodupli. Ja sam jednog po... Jedan i jedan tu nije. Ajde, nosimo Bobana! Crvenoga Bobana! Bravo Bobane! Dobre, bravo Bobane! Ljubi ga tata, imamo 10 ovaca! Ja sam ovčar ovu epizodu. Ajde Bobane, bravo Bobane! Aj nosi Bobane, nosi! Jo sine Bobane. Koga si ti to pustio Bobane? Bravo Bobane! Pa bravo sine moj, bravo Bobane! Imamo 13 ovaca! Bobane, bravo! Kod nas su skoro pa sve ovce. Ne, Bobane! Ne, niko da nam priđe 14 ovaca, Bobane! Ova epizoda ima da se zove Boban i Dragan novčari. Ne, ali shift da siđem. Pobjeda Bobane! I to je to bilo ljudi za ovu epizodu. Lajkujte, šerujte, subscribeujte, do sljedećeg viđenja. Poz!